za Teodoru jedna mala rubrika ili ili pošto stalo si. Ja Teodora večeras. Ne, ne, bilo je spredno od ranije pa sad. Dajte meni sve. Evo ovako, košark, voliš košarku da vijaš za Partizan? Da. Normalno. Da. Pa dobro, ne, pa to je normalno. Normalno, znači, kažem ti, no, ima pravo, i vezivali su te opet za neke košarkaše Partizana. Da, da, da. Ili Zvezde. Ja mislim da se mogao povatam je Lesor ili Vildoza. Pa i jedna i druga priča postoji, ali ja ne bih to komentarisala zato što stvarno nema potrebe da se to opet uopšte... neko plasira. Pa nema potrebe da se komentariše jer ja neću da se pojavljam po emisijama, pričamo momcima koji zaista nemaju veze sa mnom i neću da tako gradim svoj imidž i da ljudi misle da ja radim to radi popularnosti. Znači mene to zaista ne zanima, okay. I to je to. Ali ću sada ovaj odraditi. Da, pošto si pratila, utakmicu, igri... koji ti je omiljeni košarkaš Partizana? Ocenjam igru ili izgled. Evo, pa, evo, ne znam šta ti gledaš, tu utakmica. Ajde, dobro, okej. Okay. Avramović ili Trifunović? Ajde, neću da se pravim pametna. Ocenjivaću izgled. Ajde. Trifunović mi je zanimljiviji. Okej. Okay. Kosicu, tako je to sve. I nose mocar, dres, normalna, dobitna kombinacija. Ajmo dalje, Trifunović ili... Papa Petru. Boga mi vidiš što je stizio. Papa Petru. Da. Joanis. Dobro, Papa Petru ovdje stvarno izgleda onako malo zgodnije. I to sve. Stiso ruke, vidi, ali stiso ruke za sliku da mu da, ispadne. Da, Baško da je znao da treba da biram sad. Da. Pa je biramo Papa Petra ili Trifunović? Ajde ne bude Trifunović. Idemo. Da ne bude vidio ovo kupujmo sad kao zgodanje, znaš. Kupujmo dom. U domi ne kupuj. Ok, Trifunović ili Dante Exum. Uff. Joj, ne znam. Ajde, Dante. Dante, okej. Okay. Dante ili... Naneli. Baš mi neki novi poraz Naneli. Naneli. Da. Dante. Dante, zašto? Mislim, kao gotivni, simpatični ti je. Da, da. Okej, okay, Dante ili... Lesor. Dobro, devojke, potpomozite i vas da ja nema. Ko je vama? Mislim, ajde prvo nek te odvoja pa... Ja bih rekla Dante, ali ne znam šta će ona. Ema? Šta bi rekla ti? Lesor. Eto, Ema je mlađe, poslušat ću nju. Lesor. Lesor. Da. Ok, da li imamo, da li je to pobednik ili ne? Lesor, to da, je to. Da, naravno! Ne, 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 neko bio. Gde je ovde Madar? Neću tako Madar, gde je ovde? Dobro, ako nismo stavili Madar, da bude Madar. Ne bude Madar. Madar je, okej, okay, nismo stavili. Madar. Reker može, Madar. U redu. Ali poznaješ košarku? Mislim, pravila je to malo i... Pa, da. Ali trojku nemam snage da ubacim. Pa, ne može svako trojku. Ali u sljedećoj emisiji možemo. E, možemo da šutiramo. Ajde igramo košarku u sljedećoj emisiji. Obećavam. Obećaš? Da, da. Ja ću opravno napravim sve full, haos. Sve, i da može čak neke košarkaše za ovdje. Ne, molim te. Dobro, košarkašić, ogirat ćemo mi sami.